Koliko je kriv zid? Dođi bliže sa kamerom da prikažeš ovdje na kakav zid se radi. Može da vidi zazor, jel da? Može, a? To može, skoro maltene mali prst da uđe. Evo ga, može skoro prst da uđe. Eno, takav zid. A radimo. Tako da, vidit ćemo kako će ispasti. Zazor. Santimetar s ove druge strane, čak i dva. Tako da vidimo majstore koji rade na ovakvim zidovima. Ja bih voleo da ih vidim i upoznam. Lako je raditi naravno. Znaš. Može svako. Hajde vidimo na ovim zidovima. Tako da.